čovek koji se zalaže za legalizaciju gluposti. Uroš Bogdanović, od 6 do 10. Koliko je dinar puko, ti bi ga oživela. Koliki je evro bio, a ti bi ga spustila. Koje su banke drpale da bi gasila. Na kakvom je dinar dnu, a ti bi ga spasila. Na kakvom je dinar dnu, a ti bi ga spasila. Posle tebe je ostao trezor, prazan ko pustinja. Svaki dinar mi zbog toga dođe kao milostinja. Ima noći kada evro skoči za 2 sata, al nema para kolika je Šoškiću plata. Al nema para kolika je Šoškiću plata. Kako ćeš ti bez mene? Lako ću ja bez tebe. Kad dođu svi iz stranke, kad puknu naše banke, kad zakon